Znači, evo samim tim smo se popili donekli. Evo Kule samo tu. Popili smo se ovdje. Znači jedno Vlada me malo pridržavu. Tako rekuć. Evo puta. Znači. Šta kaže? Prošli put kad se ja vozio, kaže Branko, ja vičem ladno, kaže onda je lak teren. Dovešćemo ga vamo. Evo ovo je. Znači to. Kuda smo išli. Znači, treba malo prakse. I to je to. Sa ovakvim motorom. Evo, to je ta dio. Ti smo stajali, ti smo se malo zezali. Malo je ovdje duboko. Evo, ladi motor dole. To je to.